Kandidati su konačno znali s kim žele da se ne vide, ali zato možda dodirnu i ispričaju u mrklom mraku. Sezonu sastanaka 1 na 1 otvorili su Goran i Sanja Jovanić. Ispalo je da smo se Sanja i ja međusobno pozvali. Možda je to neki pokazatelj. Imam želju opet da je vidim, da razgovaram s njom, da je dodirnem. Baš prelepo. Koža ti je predivna. Koža ti je stvarno predivna. Sa Goranom nisam mogla da se skoncentrišem na priču zato što je previše malo bio napadan. Ne, kosa predivna. U stvari, da god sam pipno predivno. Ne znam više ni da pipam. Ne znam da li da pipam. Razumeš? Pa, mislim, ne znaš gde da pipaš, nego pitanje da ću ja da ti dozvolim da pipaš. Bro, još smo mi mladi, jasno, znaš. Pa, naravno. Goran. Stari da ti ispipam malo. Čekaj ti. Smiri doživlje, Gorane. Pa malo da te probam, baš si slatka. Eto, tako spontano se desilo da kad mi prelazila prstima preko lica, da sam imao želju da je probam, da uključim malo i čulo ukusa. Legendo. Sve u fullu. Da, mislim... U fullu sam, brat. Da. Znaš kako, poljubac se najviše kaže, mislim, koliko ima hemije i tako to. Pa dobro, mislim, polako. Znaš, polako. Nema potrebe da se žuriš, znaš. Mislim da je to totalno rano za nešto tako. Pa eto, možda mi se na kraju i on svidi, možda i Stefan, možda i Filip, ne znam zaista. Kako je devojčica? Super. Bog me kao da trenira, znaš, full, zgodna, to zategnuto, ovde gori, kosa, duga, haos, razumiješ. Da si zadovoljen, njom, pogotovo. Od 2 Sanje koliko ih je u kući, Stefan se odlučio da na prvi sastanak pozove Sanju Jovanić. Sve malo te opipam. Slobodno, opušteno. Već si bila opipam. Evo, vidiš. Ma ne vidim. Slobodno me opipaj. Živa sam, nisam mrtva. Dobro, lepo. Treniraš nešto, se baviš neki sport? Pa ono, trenutno... Onako? Ne. I iskreno ti kažem i nemam vremena da idem sad je nešto u teretanu ili tako nešto. Zauzeti si? Pa da. Šopingom, ne? Da, pa i to je ono interesantno. Mislim, mene baš ono shopping ispunjava. Ja sam završila školu za dizajn, odsek modni kreator i uglavnom voljela bi da jednog dana postanem modni kreator. Pa zbog toga verovatno i šopingaš. Pa naravno, eto vidiš, sve se poklapa, ono. Fizički delo je privlačno na dodir. Samo eto malo ostavila prostora možda da za neko drugo upoznavanje. Pipni mi kako ima mišića. Jao, brate, pokidala sam, a? Baš se vodio biti u bioskopu. Brate, nije. Može malo intimnije, da? Ne. Ne? Dovoljno? Do granice normala. Okej. Stefan, za razliku od Gorana, je jako normalni. Ne kažem da je nešto nenormalan. Jednostavno, Stefan je umereniji. Sanja i Stefan su mesto u mraku ustupili Filipu i Anđeli. Došlo je vreme da se njih dvoje malo bolje upoznaju. Ja imam jedno iznenađenje za tebe. Stvarno? Pošto ti rođendan. Super. Gde ti ruka? Evo je. Evo jedan tajnik torte. Srećan rođendan. Evo. Srećan rođendan. Stani. Hvala ti. Anđela je jedno veliko prijatno iznenađenje. Imali su malih problema da probamo tu tortu, pošto se ono mrkli mrak, znači kao sad kako da upodemo. Ne mogu da. A reci koji tri, brate. Ja. A ne mogu da pogodim. Ne znam ni da sam ga uhvatila. Evo. Gde su ti usta? Stani. Uspao? Jeste. Ok. Kako torta? Da probam ja. Odlično. Probaj. Izmazala si me celog, brate. Majke. Ako na kraju ne bude ništa od nas, sigurno će biti zahvalan tome što mi je ulepšala rođendan. Pa ti si, stani, nisi još tiknuo? Nisam sad. Dobro, ti si baš niska, brate. Gledaj ovo za glavu, brate. Ovdje im stomak.
Ovo super izgledaš, brate. Čekaj, treba da ispipam i Da, izvini. Sam da stegnem mišići. A da stegneš aktivno. Da, kao ona finska stomačina, kao sačekaj, kao da učvrsti. Ne znam da li to njemu lično smeta, što sam niža, ali po onome što smo se ispipali, deluje dečko da je super. Kako bre čoveče veza od 2 nedelje najduže? Znaš, neshvatljivo mi je da nisi imala bar vezu od mesec, 2, da nisi imala tako nešto. Pa dobro, možda jedan period nisam ni žala da se upuštam u vezu, ali kad sam tada ja žalala, oni nisu htjeli, možda zbog toga. Eksperimentišu se dok znaš što mi se sviđa kod tebe? To što R to tvoje. Svi kažu da sam se radio u Francusku. Pa pazi, imam sestru ovde iz Beograda, ona isto znaš ne zna R. Da. I to znači, to je meni totalno seksi kod devojka. Filip, mogu reći da mi se dopada. Nadam se da ćemo nastaviti druženje. Vidi se da je iskrena i da je baš ono kao prava duša devojke, znaš. Tako da ću sigurno razmisliti o njoj. S obzirom da na sastanku 3-3 nisu uspeli da dođu do reči od Gorana, Filip i Sanja Gavrić konačno su se našli u mraku i tišini tamne sobe. Ne, rekla si kako srećem voliš malo punije ili to je tako izvučeno iz konteksta. Čovjek bez stomaka, ko Mercedes. Pa da, to. A ti ovako kako voliš devojke i to? Pa volim devojke koje, na primjer, nemaju problem od toga da priđu nekom dečku koji im se sviđa. Znaš, priđi slobodno, pitaj nešto, baci neku žvaku, nešto. Ja ipak se držim onoga pravi muškarac će prići devojci, znači ne volim piške koje ne sme da priđu. Nisam takva da prilazim, ali ono volim da flertujem. Mislim, sklona ono varanje. Da, veza da bude, ne, to varanje, ne. Ja volim stvarno da izlazim i ne volim da me neko ograničava, ne volim ni ograničeni ljudi. Ne voliš da te neko kontroliš? Ne volim to nikako, to čim osjetim tu ljubomoru, ja, znači, otiš izim. Ovo je namazano. Nisi namjena uopće. Mogu da kažem da je bilo baš interesantno sa njom i da mi se sve više dopada. Super. Dobro, pa nisam baš neki manekenski. Nemaš stomak. Pa nemam, ja sam ono fit, vreti, znaš. Šalim se. Malo mi je mršav, koliko sam onako skontala. Više mi sviđa ovako njegova priča, to sve. Duguješ mi poklon za rođenje? Da, nisam, ja to nisam. Čak ni poljubac nisi dobila. Evo poljubac si dobila. Znači, ona mi je za sad favorit broj 1, vidjet ćemo. Pitao me da li ćemo se vidjeti opet, ja sam rekla da, ali nisam baš sigurna u to. Stvarno me ona devojka oduševila baš i ono, totalni hiturac. Znači, Sanjica je opasna? Znači, skoro. Dobro, idem sad da probam. Pazi se. Vidjet ćemo kasnije. Pazi šta radiš. Ajde, srećno. Srećno je. Iako je Filip zvao Sanju Gavrić na dejt, ona ipak ima svog favorita i odlučila se da sastanak 1 na 1 provede sa Stefanom. Čekaj, mogu te opet na kroz? Može, imam onak malo jače noge. Druga Sanja i ja smo se malo dodirnuli. Sanja Gavrić mi je nekako bila lepša pod ruku, eto da se tako slobodno izrazim. Ti si ovako dobro građen. Sviđa ti se? Šta ti bitnije, građe ili neke osobine? Osobine su mi bitne, da, i karakter. Recimo? I volim kad je on muškarac, kako ti kažem, kao pravi muškarac se ponašam. Da lupiš šakom o sto? Ne. Čekaj, ti si rekao da voliš da pije rakiju. Pa volim da muškarac pije. Ne puno, ne volim alkoholičare. Volim da izađem, da se provodim i volim da je takav muškarac. Ne volim ono što sede kući, zatvaraju se, gledaju filmove i ne znaju ono šta je provod. A reci mi, jesi romantična? Nisam ni malo. Lepo je to, ali s nekim koga ja volim, ali u većini nisam ja baš bila zaljubljena u te koji su. Znači ti tako je ostavljaš, slamaš srce? Ne, ja slamam srce, ali šta da radim, osim meni slamen. I meni se slamen, meni se sve vraća, s me rata, s meni vrata. A reci mi se ovako malo stidljivija ili opuštenija? Pa znaš kako u početku jesam, dok se ne prilagodim, posle sam opuštena skoro. Ti? Pa ne, opet sam slobodniji. Ne? Nisam mislila to. Što se tiče toga si slobodni, nego ovako kroz razgovor nisi nešto pričao. Još bolje što znači. Dobro, pa lepo, ja sam zadovoljan.
trenutnim susretu. Jesam isto. Eto, da možda me vidiš, pocrveneo sam. Ja isto. Iako sam i prvi put sam pocrveneo, sad je možda još jače. Svidjelo mi se to zato što danas redko koji dečko crveni. Zato znači da je to bilo iskreno. Mislim da bi volila da ponovo vidim Stefana. Mnogo mi se sviđa Stefana, ne znam, onako zapao mi je za oko, šta ja znam. Sad mi toliko i nema prodor na glas. Pričaj. Kakav je bio drugi sastanak? Bio je bolje od prvog, moram priznati. Bolje, je? Promenio sam totalno mišljenja i sad nije mi lako više. Momcima i devojkama možda još uvijek nije najjasnije ko im se dovoljno svide u mraku. Zato im uskoro stiže mala pomoć našeg stručnjaka. Kako su prošli prvi sastanci? Za sada okej, dobri utisci. Vrlo često se dogodi, a vjerojatno se i vama dogodilo, da vas nekakav prvi utisak prevari. Ukoliko mislite da niste odabrali pravu osobu, i to ćemo pokušati ispraviti na sljedeći način. Promatrali smo vaše ponašanje i spojili smo parove za koje mislimo da bi bili najkompatibilniji. Eto, to će biti vaš sljedeći sastanak 1 na 1. Vidimo se poslije njega. Ćao, djevojke, sretno. Šta misliš ti, ko će tebi da ispada? Ne, sam volio da idem i ovu treću, to je da opipam i ovu treću, pa da zaključam. Pa da. Sam rekla da je Stefan. Bravo. Ima ljubav do cveta. A ne, ajoj. Ali čekaj, možda ne bude neki procenat, čekaj, možda bude... Sad ćeš da vidiš, stotka sad ide. 74. Opa, mačku. I na kraju ja sa Filipom. Ne, ovo će biti 100. Misliš? Ovdje nema procene. Pršti, brate. A ne, meni je ono totalno iznenađenje, brate. Ja sam mislio da će me spoje s Anđelom. Ne, ja mislim isto da bi Anđela najmanje odgovarala, ali nekako kopka me opet nešto, razumiješ to kod nje. Evo, baš će biti napeto biti u sobi sa Goranom.